Milan, dede Danke, koja je nestala 26. marta za Telegraf, je rekao sledeće. Nema ništa novo, niko nam ništa ne javlja, bukvalno ne znamo ništa. Ne javlja se ništa, čekamo. Ivana i Miloš se dobro drže za sada, ona se sprema za porođaj, govorio je Milan, inače Dankin deda. 27. i 28. maja saslušanje novih svedoka uveliko se očekuje. Inače, ako portali izveštavaju, Svetlana Dragijević, majka osumnjičenog Dejana, preminula je u selu Zlot. Još uvek se traga za telom Danke. Suprug Svetlane Radoslav nalazi se u pritvoru zbog sumnje da je pomagao sinu u zločinu. Inače, također, sin Dalibor preminuo je u policijskoj stanici Bor nakon i hapšenja, pod sumnjom da je znao gde je njegov brat sklonio telo Danke. Šta će biti dalje u slučaju Danka, ostavit ćemo svakako na vremenu da saznamo i da i propratimo.